Ovaj program sadrži plasiranje robe. Svim gledacima Arene Sport, vreme je za nove teme do Arene, a ovoga puta, možda ste mogli da primetite, imam jednog specijalnog gosta, Miodrag Anđelković, čovek kome je malo falilo da uđe u Guinnessovu knjigu rekorda. Dobar dan i dobrodošao. Odigrali smo sad već tradicionalno tiket u Pinvetu. I ajde za sam početak samo da kažemo kome ćemo da prosledimo potencijalni dobitak, a naši gledaoci će sad imati priliku da vide i parove na ekranu. Imaš li pa neku ideju uvek, sada? Pa imam, uvek imam ideju, to je deci bez roditelja. Znači nije bitno koja će to ustanova biti, bitno je da to bude deci bez roditelja. Da, nadamo se da će biti dobitni tiket i da ćemo onda otići da uručimo i da ih usrećimo zajedno. Ja se nadam. E sada, naslov koji se vezuje za tebe, malo je falilo da uđeš u Guinnessovu knjigu rekorda, zapravo falila je samo Australija. Hajde da objasnimo prvo našim gledaocima o čemu se radi. Igrao si na svim kontinentima. Futbol. Da, skoro svim, da. Sem Australije, da. Mogu sam i tamo da odigram, nego desilo se to da mi je supruga zatrudnila sa trećim detetom i dug je put, 48 časova i tako da sam odustao toga. Da. Koja je zemlja ostavila na tebe najveći utisak? Pa, ima ih dosta, ali ajde da kažemo, jedna od vodećih, da kažem, to je bila Kina. Kina, zašto? Neverovatne su se dešavale neke stvari, recimo kad sam potpisao ugovor, dolaziš tamo, imaš ugovor, ne samo ja, nego svi igrači koji su i već ugovor imali od mene, imali su igrači koji su zarađivali po milion dolara mesečno, možda čak i više, ti dolaziš tamo i sad završio si trening, ostavljaš stvari da ti se peru, neko ti ne pere stvari, dolaziš, šta da radim sa stvarima. Kako ne peru stvari? Pa ne peru stvari, sam pereš stvari, odeš kući, opereš stvari, doneseš stvari. To ti je to, bez obzira, čak su se nudili igrači da kupe veš mašine, međutim to ne dolazi obzir, to je to, pereš svoje stvari, donosiš svoje stvari, jedinu opremu kad igraš na nekoj utakmici, doneseš ovaj, kako se zove, kad odradiš tu utakmicu, ostaviš im stvari, oni to operu. Da. Ponikao si u OFK Beograd. Tako i je. Javnost u Srbiji te prosto pamti iz tog kluba kao burek. Da. Znam da koga god da upoznaš, svi te pitaju zašto taj nadimak. Hoćeš ja da kažem ukratko ili ajde da ponovimo još jednom tu priču? Pa ti bolje ponovi, ja... Da, moj gost je imao takav lažnjak da su... prosto pričali kako pošalje protivnika po burek i čula sam da su ti navijači OFK Beograda pevali nije sa sirom, nije sa mesom, to je burek sa plavom belim dresom. Jeste. Pa dobro, tu ja sam odrastao na toj Karaburmi, većinom sve ljude tamo znam, tako da čak sam i navijao kad sam bio klinac i tako da oni su ajde posvetili tu pesmu meni, koje smislio, nemam pojma, uglavnom. Pa da. Bilo mi je drago, interesantno. I onda iz OFK Beograda u Španiju. Da, otišao sam slučajno. I to kao vrlo mlad igrač. Da, otišao sam sa 18 godina. Kao što i nije jedini slučaj, moj dođu ljudi, gledaju nekog drugog igrača, primete tebe, tako ušao sam na jednoj utakmici protiv Budućnosti.
tad smo bili prva B liga, dao sam go, odigrao sam dobro, pa smo gledali još jednu utakmicu gde sam ušao i jednu celu utakmicu gde sam odigrao. I onda su pitali ko je šta je i raspitali se, tad nije bilo interneta, tad nije bilo ove nove tehnologije. Iz kluba su mi rekli, tražio te taj klub, odnosno pregovarali smo s tim klubom. Mm-hmm. Bilo bi lepo da potpiše za njih, ali pre toga, da se vratim, šta se dešavalo pre toga. Odem da potpišem ugovor za niko nije znao iz kluba, otišao sam, nije mi nešto bilo dobro, kao nisu tad bili mobilni telefoni. Odem da potpišem za Ninberg. I sad, bio sam tamo 2-3 dana na probi i sve okej. Okay. Trebao sam potpišem ugovor petak, međutim, desile se neke stvari gde sam trebao potpišem u ponedeljak i zovem mog oca, kažem mu, treba potpišem ugovor ponedeljak, kaže, sine, zvao te neki Mita Stojković. Aha. Ja kažem, daj mi broj telefona i okrenem Mitu i kažem mu, dobar dan, čekam Mito, Burek ovde. Kaže on, pa gde si sine, tražim te 3-4 dana, tako je pričao. Da. Rekao, šta ima, čekaj mi to. Pa gde si, rekao, u Nemačkoj treba potpišem prema ugovor. Ma za koga, rekao, za Ninberg. Ma kakav Ninberg, tamo je hladno, pada kiša, Nemačka i... Evo, tražite Espanjol, ja u tom trenutku pojma nemam. Mm-hmm. Ni gde je Espanjol, ni... Gde se nalazi, stvarno je tako bilo, nisam vodio račun o tome. To ti je sine Barcelona, 365 dana, 360 sunce, 18 stepeni, najhladnije. Sedaju prvi avion, dolazi vamo, sve ću troškove da platim. Tako ja završim u Espanjolu. I posle tog poziva, kako si se odlučio da... Kako si otišao zapravo iz Nemačke u Španiju? Šta si rekao ljudima tamo? Pa, znaš kako, morao sam da slažem čoveka, imam nekih problema porodičnih, šta ti ja znam. Šta sam rekao u tom trenutku, moram hitno da idem. I jedva smo našli tad kartu. Sećam se, petak večer je bilo, stigao sam u Beograd. Tad su bile vize, problem za vizu, nisi mogao da odeš nigde bez vize i rat je bio. Završili smo te vize za par dana i u saglasnosti sad, normalno, došao sam u klub, gde si bio, šta se radi, morao sam da ispričam i ništa, klub je završio posao, otišao sam u Espanjol, potpisao petogodišnji ugovor i tako dalje. I ono, prvi put sam se susreo sa jednim profesionalnim klubom, jako profesionalnim klubom, sa jednom odličnom infrastrukturom, sa fenomenalnim igračima. Tad je bio u ekipi Bogdanović, Brnović, Pralija, bio je Nando iz Barcelone, kapiten, bio je tad Početino, iz Tottenhema sad, Jose Cobos, sad ne mogu se setim, pregrš dobrih igrača, u suparničkim timovima bio je Ronaldo, Zuba, tad u Barceloni, da. Figo, i ne znam sad, milion nekih igrača. Kako je bilo igrati protiv njih? Generalno, sad iz ove perspektive, kada vratiš Vilnius, kažeš sebi, Bože, protiv koga sam ja igrao? Pa sad da, ali u tom trenutku nisam bio svestan, ali tad najbolji igrač kog sam gledao, to je Ronaldo, Zuba, to je fenomen bio. I u tom trenutku Rivaldo, tad je Rivaldo bio u La Corunji. To su dva igrača, to ne mogu da opišem, pogotovo Ronaldo. Znači, njemu si mogu u tom trenutku samo da uzmeš loptu klizećim startom. Znači, to je bilo neverovatan igrač. Eksplozivnost, tehnika, brzina. Znači, sve što ima jedan igrač, najbolji. Gledao sam i Mesija, i uživo, i na TV-u, ali ovo je stvarno, dobro ga zovu, fenomen. Jest.
Ono što verujem da će našim gledalcima biti najinteresantnije, a to je tvoj odlazak u Brazil. Jedan si od retkih igrača sa ovih prostora, to moramo da kažemo, koji je imao prilike da igra tamo i kakve utiske nosiš i šta uopšte možeš da podeliš sa nama kada je fudbal u Brazilu u pitanju. Ja sam igrao sa Darcy Monterom u Antaliji. Igrali smo zajedno i igrom slučaja njegov veliki prijatelj je bio taj menadžer koji me doveo tamo i gledao je neke utakmice i pitao ga ko je ovaj. On mu je sve objasnio, videli smo se posle tih utakmica koje smo igrali. On mi je pitao jednu trenutku da li imaš želju da igraš u Brazilu. Ja kažem, zašto da ne? Rekao, pa ja imam ovde ugovor 3 godine. Pa kaže, šteta. I šta se dešava? Tad je bila kriza, ona, kad je bilo ona finansijska kriza, ne mogu sada se setim koje godine, i tad je došlo do promene iz marke u dolar, pa je to bio neki problem. Klub je ostao bez novca, tako da mi nismo primili ne znam koliko meseci novac i automatski sam ja stekao pravo da potpišem za drugi klub, odnosno bio sam slobodan igrač. I desilo se to da je Darcy isto bio slobodan, kontaktirao tog menadžera. Čovjek mi je stvarno posle 10 dana kontaktirao, da li bi došao taj klub. Stvarno nisam znao da je, stvarno. Otišao sam tamo, vidio sam da je to jedna druga dimenzija, gde sam mislio da sam već u drugoj dimenziji, ovo je već bila nekaj da kažem treća dimenzija. Ljudi koji obožavaju fudbal, koji poznaju fudbal pre svega. Da. Poznaju istoriju i srpskog, odnosno jugoslovenskog fudbala, znaju sve naši igrači, od Džajića, od Šekularca, od Pižona, od Ilije Petkovića, koji je isto onik u mom klubu, dobro, Šekularac isto igrao u OFK Beogradu. Neverovatno, neverovatni su ti navijači, koliko vole klub, sa kojom strašću. Fla-flu derbi. Da, igrao sam, dobili smo 1-0 tad. Flamengo, sećam se, Roger je dao gol, odnosno Roger, dao gol. Tad je bila jedna od najboljih sezona Fluminense, gde smo osvojili 3. mesto. Stvarno, ja ne znam, nisam nikad doživio takvu atmosferu gde preko 100 i nešto hiljada ljudi na terenu. Znači, to je bio jedan, oni na 2 sprata, jedan sprat, drugi sprat, treći, onaj dole je bio pun. Da. Ne čuješ samog sebe, znači ono, da ne čuješ trenerove instrukcije, ne čuješ samog sebe. Fenomenalno bilo, pobedili smo i ludnica je bilo u gradu, stvarno. Da. Kako izgleda slobodno vreme fudbalera u Brazilu? Svi vezuju, svi pomišljaju odmah karnevali, Rio, lepe žene, atraktivne. Kako, šta ste radili vi u slobodno vreme? Pa u slobodno vreme ispričaću nešto interesantno što bi gledaocima bilo zanimljivo. Dobili smo poziv od, da kažeš, bosa favele, nekoliko ih ima u Riju, da budemo njegovi gosti, jer mu je bio rođendan. I stvarno smo se svi skupili i otišli tamo. I sad ti dolaziš tamo, tu su neke kartonske kutije, tu su neke polodovršene kuće, stoje kao u meksičkim filmovima, nekako, stoje ovako 2 čovjeka s nekim mašinkama, mitraljezima, klašnjikovima, ne znam nija što je tu, i samo gledaju i samo ti daju znak glavom da možeš da ideš. Bog zna šta, koga tu čuva, koliko još tu bilo ljudi. Da. Ali kažem, to je jedna interesantna stvar. A druga interesantna stvar, pozvali su nas, Beža Flor se zove, ta, kako da kažem, grupa, da, grupa Beža Flor koja nastupa u karnevalu. Nisu nas zvali da gledamo karneval, nego su nas zvali, svi smo otišli, cijela ekipa da učestvujemo, kao imam čak neke slike tamo i tako dalje, tako dalje. Oni se spremaju za to cele godine,
da bi pobedili. Ko pobedi na tom karnevalu, to je, ne znam, dobijaju neke, nemam pojma, bonuse i neke pluseve od grada. Čak smo bili igrali smo u njihovom ozloglašenom zatvoru fudbal protiv zatvorenika, gde sam ja dobio čak i, imam kući, da sam počasni građanin Rio de Janeiro. Stvarno. Eto, to su neke zanimljive stvari što se tiče Brazila. Normalno i plaže i tako dalje, tako da, jel, ovo je nešto ljudi što bi možda želeli da čuju. Se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 €. Kia, najviše za vaš novac. Maksimalne kvote, specijalni bonusi. Jedino Binbet daje bonus do 300% na bilo koju kvotu već od trećeg para. Bogata ponuda mečeva za klađenje uživo. Igrajte sa stilom. Omiljene letnje destinacije i dalje po First Minute cenama. Posetite naš websajt ili neku od 5 poslovnica u Beogradu i Novom Sadu. Christian Tour. Put do svakog vašeg sna. Igrao si i u arapskim zemljama, takođe. I tamo jako zanimljivo pričaju naši treneri i generalno fudbaleri sa ovih prostora koji u poslednje vreme sve češće se odlučuju da odu tamo, da je tamo jako teško prvo navići se na uslove zbog velikih vrućina, zbog drugačijeg rasporeda treninga, tempa. Kako je tvoje iskustvo? Pa ja sam imao... To su neki ponoćni treninzi, ako se ne varam. Jeste, nema šanse, tamo ne možeš da treniraš ujutru. Razlog je, oni ljudi treniraju uveče, prvi razlog je zato što su velike vrućine. Drugi razlog, zato što se mole uveče i tako dalje, tako da trening ili ti počinje oko 9, 10, 11, u zavisnosti. Nikad to nije tačno vreme, to je klizno neko vreme. I tako, skupe se svi do nekog određenog vremena i kreće trening. Tebi prvih mesec dana 30 stepeni je katastrofa. Toplo je, ne možeš da diš. Međutim, kad ti, na primjer, uđeš u nekih, odnosno 35, pardon, kad uđeš u nekih 28-30, tebi počinje hladno da bude. Ti nosiš duksericu, ti nisi više u kratkoj majici. Isto, ustao sam rano. Ne znam šta da radim, ustanem u 8, 9, ujutru, 10, ne znam šta da radim. Onda sam uhvatio, otišao prodavnice, kupio košarkašku loptu, kupio duboke patike, šutirao, igrao košarku, eventualno ako neko iz tog kompaunda, vratit ću se posle na kompaund, iz kompaunda, ima neko ko je slobodan, odigramo jedan na jedan, odigram košarku i već idem na trening. Imaš i ti taj bazen, u svakom tom kompaundu imaš bazen, ali ti ne stigneš da se okupaš tamo, možda se okupaš 2-3 puta, znači nemaš vremena. A šta vam je kompaund? Kompaund je, to su vam kućice sa dva sprata, ograđene i jako zaštićene zbog terorista i tu ne možeš da uđe svako. Znači, tu mora da živiš, inače da imaš neku specijalnu dozvolu da bi mogo da uđeš tu. Ulazak u kompaund, ulaziš, ideš jedno 30-ak metara, čekate prvo mitraljesko gnezdo, puštaju te. Dobar dan. Bez obzira što oni znaju ko si ti. Pregledaju te, otvaraš haubu, ogledala ispod kola, automobila, otvaraš gepek,
da nemaš nešto unutra, neku bombu, da možda ti čak neko stavio neku napravu. Da. I tako svaki put. I svaki put. I ništa, prođeš to, dolaziš do ogromne kapije, otvara ti se kapija, prolaziš isto, imaš sve ležeće policajce. Ne možeš da ideš pravo, nego moraš ovako nešto da kružiš, da ne mogu se zaletiš slučajno da ideš u kapiju. Znači, to su oni napravili specijalno iz razloga što je tu, ne znam... Kako ste putovali na utakmice? Pa na utakmice smo putovali pretežno avionom, daleke puteve. Mm-hmm. Naprimjer, kad smo išli u Meku, hrišćani ne mogu da idu... Ne samo hrišćani, nego samo muslimani mogu da prođu kroz Meku. Mi koji smo bili hrišćani, dođe drugi autobus po tebe i ti kružiš oko Meke i tako odeš na stadion. Znači, ne možda nikad hrišćani nije kročio u Meku. Jasno. A Japan? Pa Japan... sve sam ja to vidio. Šta je mi interesantno u Japanu? Da su... jedni časni i pošteni ljudi, gde tu nema kašnjenja plata, gde čak ti daju neku 13. platu, daju ti poklone neke za nove godine, rođendane, gde imaju fenomenalne, imaju i Kinezi, ima to i u Koreji, fenomenalne saune, banje. Ali nekako je specifično tamo u Japanu, imaju lepih hramova, gde možeš da odeš, da prošetaš, da vidiš. Tako da je isto jedan fenomenalan narod, dobar narod i stvarno lepe sam trenutke proveo tamo. Sem tih zemljotresa gde sam... Mora da bude neko ali. Pa jest. Neću to zaboraviti nikad. Prvih 15-20 dana ništa. Sediš, pričaš, sve normalno. Jedno večer, 11 sati, kad je krenulo da se drma zgrada, neki, ne znam kako da vam objasnim kakav je zemljotres, nešto ti neko, ne znam, neki osjećaj nikad u životu nisam doživio. Ja onako u boksericama bio gore, bez majice, kad sam istrčao iz zgrade, sad je očekujem, sad će svi da istrče, ma kakvi, to je sve normalna stvar. Niko nije izašao, rekao, beži unutra i ne izlazi. To je interesantna stvar koja mi se desila tamo. Tako je. E pa sada, evo, pošto se bližimo polako areni i kraju našeg razgovora, a imamo tebe kao idealnog sagovornika, da nam kažeš kome bi preporučio, odnosno koju zemlju bi preporučio ljudima da obiđu i ti danas, kada bi otišao na odmor, gde bi? Zašto bi se odlučio? Pa, sad išao bi, ne znam nija gde. Ja stvarno... S obzirom da su naši prijatelji turistička agencija Christian Tour, pa ja ću tamo da pomognemo malo gledalcima da se odluče, se ide sezona odmora. Pa ja bi uvek išao u Antaliju. Tamo sam igrao, imam dosta prijatelja. Ja sam lepo rekla, 20 minuta će biti malo da mi prođemo sve. Eto, Tursku smo, Tursku smo zaboravili. Posebno za ljude koji imaju decu. Znači, Turci su fenomenalni, imaju fenomenalne te aranžmane i za decu, imaju i za odrasle, tako da Turska mi je super, pogotovo u Kemer gore. Kemer, da. Čist vazduh, lep, hladnije nego dolu u Antaliji, tako da, eto, svim srcem preporučujem Kemer. Yes. Bilo koji hotel tamo je fenomenalan. Hvala ti puno što si podelio sve ovo sa nama. Ja mislim da retko kad i retko ko može da čuje ovakvu jednu fudbalsku priču. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala tebi što si me pozvala. I ovo je znak zahvalnosti i od naših prijatelja iz Zen Sporta, jedna majica. Hvala puno. Nadam se da će ti odgovarati. I takođe od Pinbeta. Hvala. Što se kaže, srećno daljem radu, pa se vidimo nekom novom prilikom. Važi, hvala.
Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji. Bile su to teme do arene sa popularnim burekom, a mi se vidimo sledećeg petka sa nekim novim pričama. Do tada ostanite uz Arenu Sport. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.